ružno. Mlače. Mrš u pičku, matro! Današnja priča je uzbudljiva i vrlo... Obožavam čudesne priče. Ružno pačeći... Mlače. Mrš! Tako je... Ti, ispričat će nam. Jao, jedva čekam da čujem. Sve je počelo jednog dana u šumi. Meni je za formu najvažnije da se dobro nakrkam za njima. Hajde, krkam. Pičku matro. Da pogled. Jeste li čuli ovo? Ništa nisam čuo. Nastavi da hodaš. Šefe, ovde ima... Ne lupaj. Tu se sigurno nalazi neko ogromno blago. Sigurno. Blago, mislite? Naravno. Zato smo malo pre videli ono svetlucanje. Dok se sve ovo dešavalo u šumi, izašao krkan. Ako sam ja najlepši, vi ste... Ozbiljan sam koliko i vi. Zdravo. Zdravo, ružni. Šta radiš ovde? Šetam. A šta ti radiš? Skupljam pečurke. Ne obraćaj pa. U blizini postoji jedna pećina. Priča se da je začarana i da svakom ko u nju uđe, ispuni po... To je čista izmišljotina, bravo. Moguće je. Tođevola, gde si stavio pijuk? Setio sam se. Gde si ga stavio? Sakrio sam ga pod vaš krevet. Efe, jel da je to sa... Bila super ideja. Izgleda da vam se baš nije dopala. U šumi tamo samo ha... Učuti već jednom. Bravo, bravo! Zeka krkan. Reci mi, molim te, šta zeka krkan tamo? Zarobljen je. Sice, ne brini, izvući će ga ekspert za hitne slučajeve. Tatice, jel mogu i ja da pođem sa vama? Molim te. Mršu! Dobro, tata. Idemo, ružni. Ti si mi bezbedan ko kula od karata. Dobro, vi to bolje znate. Lepo sam vam rekao, ali vi me nikad... Krkam za doručak. Ovo niko živ ne bi mogao da pomeri. Čurke su za krkam jance. Ima da uđem u ovu pećinu, ne zvao se ja šunjalo. Idemo da se sakrijemo, da ne nadrljamo prilikom eksplozije. Dravo, prijatelji, da vam slučajno nije potrebna pomoć. Šta? Hoće da nam pomogne? Došli smo. Bezobraznik. Pa ili ne, to je tačno. Ma sigurno si smislio neku... Bezobraznik. U pećini su i vaši prijatelji, čurke i blago. Pa kao bezobraznik. Ako uspemo da uđemo, vi ćete naći svoje prijatelje, a ja svoje... Čurke. Potrebna nam je... Čurke. Kakva dirljiva scena. Sve je to lepo, ali ja sam ostao bez svog blaga. Kao što znate... Li je sad taj patak? Ne znam, šefe. Malo pre je bio ovde pored jezera. Pojavit će se. Smislio sam kako ćemo da ga onesvestimo. Šefe, sad ćete da vidite kako je divna supica. Svašta sam stavio. Ročurke, kupus, šar... Zamisli samo kako bi bila ukusna supa od zeca. Nemamo zeca, šefe. Pa svi luduju po šumi. Ovi...